Dvadesetak osnovaca iz Brnjice i Gračanice su utorak pristigli u Sićevo kako bi bili učesnici likovne kolonije. Gradonačelnik Niša je na svečanom prijemu u gradskoj kući pozdravio mališane i poželao im dobrodošlicu u naš grad. Deca su naše blago, najveće, naše najveće bogatstvo, odakle goda su, to su naša deca i grad Niš će kao i uvek biti dobar domaćin, pa će ovoj deci sa Kosova pružiti u ovom periodu da budu ovde sigurno dobre uslove za rad i da obezbediti im nešto po čemu će pamtiti ovaj grad. Deca su zadovoljna smeštajem i organizacijom, a kako kažu, Sićevačka klisura na njih ostavila jak utisak. Pa veoma je lepo, po ceo dan slikamo, zabavno nam je, smeštaj je udoban i veoma nam je dobro. Videli smo klisuru i crtali smo na svoj način. Nastavnik koji je došao sa decom kaže da je za njihovo odličan način da zaborave svakodnevne probleme koje imaju kod kuće. Ja mislim da je najznačajnije što se deca zabavlja, što se druže. Taj obrazovni karakter je opet u nekom drugom planu. Jeste bitan, ali je najvažnije to da deca izađu iz svoje sredine i da se druže ovde. Ovo je 11. put da se likovna kolonija u našem gradu organizuje za mališane sa Kosova.